Zdravo, u ovom videu preporučit ću vam po meni čaroban čaj od Omana. Latinski se zove Inula Helenium. On čisti pluća, jača krv, izbacuje šlajm. Znači, mogu ga koristiti osobe koje imaju upalu pluća, bronhitis, učestali kašalj, koja preleža koronu. Rezultati su vidljivi već nakon prvog dana korišćenja ovog čaja. Kako se koristi? Za decu pola kafene kašičice na šolju vode, a za odrasle jedna kafena kašičica. Pošto je gorak, preporučujem da se zasladi medom, a može se dodati limun. Probajte i uverit ćete se. Pozdrav!